ko će posle smene Đilasa preuzeti rukovođenje Beogradom. Do odluke Demokratske stranke Srbije da bez izbora ne ulazi u vlast, bila su moguća dva scenarija. Sada je preostao samo jedan. Rok za izbor gradonačelnika je 30 dana. Do tada Dragan Đilas ostaje na dužnosti i obavlja samo tehničke poslove. Ukoliko Skupština grada ovakva kakva je ne izabere novog gradonačelnika, Skupština se raspušta. Vlada, odnosno nadležno ministarstvo, uvodi privremenu upravu i imenuje ljude koji će ispred vlade zapravo upravljati jedinicom lokalne samouprave, u ovom konkretnom slučaju gradom Beogradom, u periodu koji sledi. Privremena uprava koju čine predsednik i još 4 člana može da traje najviše 60 dana, posle čega moraju biti raspisani izbori i održani u roku od 45 do 60 dana od trenutka raspisivanja. Tako da može da se dogodi da Beograd ne dobije novog gradonačelnika ni u narednih 6 do 7 meseci. Sve do tada na vlasti je privremena uprava, čiji članovi ne moraju biti odbornici u gradskoj skupštini. To može da bude bilo ko koga vlada izabere, da ispred nje vrši funkciju u tom telu koje će zapravo upravljati gradom ukoliko do toga dođe, ukoliko dođe do uvođenja privremene uprave. Otuda možda medijska spekulacija da bi predsednik parlamenta Nebojša Stefanović, koji nije odbornik u Skupštini grada, mogao biti na čelu privremene uprave. S druge strane, kandidati za gradonačelnika moraju biti sa liste odbornika. Srpska napredna stranka tvrdi da ima više kandidata, ali imena ne otkriva. Koji su to ljudi? O tome ćemo govoriti. Ja mislim da je red da se zove. Pa zato što mislim da je to normalno da se lepo predstavi onako kako mi to uvek radimo. Dakle, mi imamo, razgovaramo o tome, stavljamo, pravimo određene timove i kad sve to završimo, onda izađemo i kažemo. Mi nikada nismo išli okolo, davali neke imena niti u medije, niti bilo gde. I mislim da je to korektno i sačekati da sa tim izađemo ja. Naprednjaci najavljuju da plan za funkcionisanje Beograda postoji i da će ga objaviti do kraja nedelje.